И ето го, вашите бурни и силни аплодисменти за нашата специална звезда Darko Filipović. Dobar večer svima, jedan veliki pozdrav za Trn. Želim pre svega da vam čestitam praznik, da ste živi i zdravi 100 godina. Mnogo mi je drago što sam večeras ovde i mislim da ćemo napraviti veliku i dobru zabavu. Ajmo, pevat ćemo samo dobre hitove. Moj dragi klavijaturista Vlada. Ajmo, Vlado, možemo da počnemo. Uzalud je da misli na nju, koja nikad nije bila tu. Ni ona nedeljica srca temeno, od zašto uzem evo. Kao raju i sećanja svog, izbrisala me na to. Kao da se prošlo ne broji i ko na juče i ne postoji.